poštovani roditelji, draga deco, uvaženi gosti i svi naši prijatelji Velikog srca, dobrodošli na još jedan koncert učenika osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Bosuški. Večerašnji koncert pozvan je upravo po tome što ima humanitarnu notu. Dirnuti pričom naše male sugrađanke Mile Panić, rešili smo da organizujemo humanitarni koncert večeras za nas zastupiti učenici sa svih odseka muzičke škole i iz odeljenja iz Mitrograda. Kompletan prihod sa večerašnjeg koncerta namenjen je lečenju Mile Panić, naše drage devojčice koja se nalazi na klinici u Turskoj. Sva srca večeras kusaće u ritmu muzike i samo dobre vibracije šaljimo našoj Mili, jer muzika leči ljude, ona je lek za telo, um i dušu. Verujte u našu iskrenu želju da smo ovim koncertom želeli da podignemo humanost sa vama, da pomognemo da jedan mladi život nastavi svoje bezbrižno detinjstvo i, kako je reče jedan pesnik, i da trči ispod svoda plava dok sve zadatke na svetu ne završava. Večeras smo svi mi položili veliki i težak ispit humanosti, zrelosti i dobrote, jer naše malo nekome znači mnogo.